A teo zovem tebe Dobar kad dan. sam došao kod Dragana. Ne, Ja za zatim, džepove, kurac, zaboravio telefon. San Andreas, tak. I Gordana kaže, kreću mi, neće mi tikom, Saro, ja bi tikom, i znaš, ja bi tikom, lijepo gore to mam gotovo. To da uvić pogorko, ne gotovo. Ja trebam. Imam pola, živi imam pola. Nemaš neki pražar glava. Nije glava. Ako ustane Počeli jutro smo. kad bole glava jedne. I počne pričati. Je pa dolazila je policija. I vamo je rekao policija. Zakačila. Vidite, dobra je grafika. We got problems. Kad ćemo raditi misiju. Stay frosty, man. Raditi misiju. Evo ću vamo da vidimo. Treba ukradem. A jebem to. Kjerac. Kjerac. Ako njemu da primjeći čovjek smo čekali pola se, čovjek normalno, samo jedno, ima između vremena, jebo to može koji se pili vika dosta, pijem počeo slučati. I ja onako zgrabi, i ja Da će biti kupići koji ga. Daj si ga. Ko zna šta je. A jo, treba Uzeli smo da stignemo. Sam 5 puta mislio bili ne mogu sad džup jebem misiju. Mokro i berbi i nije. A juče se farno, jeste. Da sam nas spremio za nekoga i... Koje partije pravi i gledeš kolere. Pa on je rekao... On je prvi rekao... Ja, evo sad sam gledao krev, sad se stopio. Verujem se. Verujem se. Meni se uopšte nije vjerao što krijem, bilo se čuo. Nije meni uopšte. Nije jedan partija, i više mogu pojeti. A idu. Sad sad bilo sve gore, pa sam... Bolje on zove i poslije uspane sranje. Idemo neko zbog žene. A nisi ti rekao sam da sam bio rešio. Sam rekao idem u bolnac, kuda si mene zove, rekao ujutru i dođe kod mene. Ja nekako da nisam raspoložen pa da štrpi. Stane, ne ideš bolje i gotovo. Ranko, mi se pobešio i gore ti nema. Ti ne znam, nikad nisam. Nikad. Bio još neki čovjek. Da. Sad jebi ga prati, jebi ga prati,
To neka krti. Riječko, da. Otišli i onda je, nemoj, tekstu. Sad, dečko, dobro, podigne na ono, se kaže, vidi, kupi to, namesti. Je znaš, ja gledam, ja sam tamo skoro Meni treba a jebem, neću mi raditi škoditi. Kad ja... Ne, daj mi da pušam. Ne znam, Kjeri 20 meni govor ne... Jesam ne motor? Sad auto je gotovo. Ničan mi gotovo odvedu po kambi. Oće, ja kad sam meni kad ništa Sad bi se ubio. Ja sam 3 godine vodio kombi. A godinu i po dana garažu dali. Na primjer. Moram iz početka. Opet nešto meni, bolno koji smo brati i upravo. Kad oni tapa, vidite, bolje auto nema. Koje? Ja kako sam krenuo ću opet, vi će mojima neko nije u redu. What the fuck, sad ćemo zeznje po gradu. Sad u usta ti zapalim kuće. Malo sam ga dobro udario. Ne padam, šta ću? Dobar motor. Zakoču. Dobro bicikla, loš motor. Da ne složi bara Bog, kada je bolje. Složi bara motor. A kare... Nema sad. Kare, meni... Ma jebate ti kod mene. Neću da gaziti. Ovo sam I ja došao, ona sliku će smije. Što ja ne znam, slikam na telefonu vas, da slikam malo šrodić kako krećete biciklima. Joj. A jeba, a zvijek će ovako i jesu ovako. I zvijek će ovdje. A evo sad imaš možda. Makar telefonite. Ovo se vodi jedna puno. Neću po nikom. Bude znači u subotu stikli posao.
kilometra. Ovo samo uzimate kao odete tem branci, vam Znači, tamo. sam fine rade. Ali to samo ovdje staneš i kao u radiju. I sad će nešto kao i će nešto. Kad stanete na crveno, i sad će vam maljanicu acepit. Samo uzmete za jedno 8 sati. Pato, it's time to get loco. Sad ste uzeli ovaj. Gdje imamo čuti To je to. I sad... Da se vratimo na Strane gote par, kada nema par, znači imam 35.000 kada mogu podnijeti odmah ulaziti u banci. Ne, ostavi. A gotovo kaže, a ja ti mi kada se vodiš ljubav. A ja povijekam, ja bi 3.000 više ulaziti. Kad bi imala povijekam, nije tako. Zašto? Jedna mi kaže, dobro, daj mi broj telefona. Kaže, imam u dvoje. Kaže, ne, sedmice zajedno, neko nije to izravno. A god kaže, sve jedno, dođe za mene mi. Uđe u moj telefon. Ja pio bude, sad bio u dole. Njega tu čovjek noći. Evo, ovaj baksu jedan sam stoji. A onaj mlađi je povezao mene. Ko sam? Gdje? Što da? Gdje je boja? Gdje? Ne znam ga još povezao, zašto ne povezao. Bar me šutio se kao i tako da ti. Pa kada ova mala ide u školu? Zorana je druga smena. A Sara danas ne ide u školu, stojica sladi, drugi dan. Zapravo rekao priklad djetetu. Ko znam sad. A ujutro Marko bio u stojica sladi. Bio da si imao sada pa su zato u ovoj vrde. Treniraju i dođu. Tu su zabavni kupa. Što je vreme posao, ona neće ovaj posao. Kraj emisije.